Ovakvi redovi ispred ambulanti, koje smo ih mi nazvali COVID ambulantama, nalaze se u celom svetu, i u Americi, i u Indiji, i u Australiji, i u Francuskoj, i u Engleskoj, pa i u Srbiji. U našoj Srbiji, tačno, videli smo različite situacije. Negde su postavljene neke improvizovane nastrešnice, negde neki šatori. Ono što nije dobro u ovom trenutku, nama ne odgovara kalendarski ovaj deo godine. On je takav kakav je. Mi u krajem novembra i u decembru moramo da imamo hladno vreme. Dobro je što još uvek nije pao sneg i ona susnežica koja bi dodatno zakomplikovala čitavu ovu situaciju. Ja sam svestan toga da nisu humani uslovi čekati na ulici da bi se ušlo kod lekara. Ali je to naša stvarnost. To je naša stvarnost. Ja sam priču vezanu za stvaranje nekih improvizovanih, ali ipak humanih uslova ispred COVID ambulante pokrenuo još pre više od mesec dana. Međutim, to su bili neki tehnički problemi koji su produžili ovo vreme, po meni neopravdano, ali ipak je to vreme produženo. Moja ideja bila da ne budu to totalno improvizovani uslovi sa nekakvim suncobranima i šatorima, koji je pitanje da li mogu da izdrže vremenske nepogode kakav je sneg, ako ga bude bilo. Pošto su neke ozbiljnije varijante u tom prethodnom periodu otpale, od petka, sad ovog zadnjeg petka, su aktivirane aktivnosti u jednom drugom pravcu, da to ipak primereno ovim okolnostima i mogućnostima bude regulisano na taj način da se ipak stvori jedan zatvoreni prostor, zatvoreni, uslovno rečeno zatvoreni, ali prostor gde neće biti direktnog udara vetra, gde ćemo moći da taj prostor na jedan improvizovani način, barem koliko toliko zagrejemo nekim adekvatnim grejnim telima koje su primerene za otvorene prostore. Da li bi to bilo baš ispred trenutne COVID ambulante ili ispred, će se birati drugi prostor? Ispred ove COVID ambulante. Hoće li to biti kao što je vojska ponudila zadnjeg petka i subote, ti vojni šatori koji mogu da se instaliraju ispred COVID ambulanti, vidim da su već negde instalirane. Ja sam u kontaktu sa koordinatorom ispred generalštaba Vojske Republike Srbije, koji su na zahtev Ministarstva zdravlja pozitivno odgovorili obezbeđujući šatore za sve COVID ambulante u Srbiji. Problem je izgleda kod nas u Pirotu što mi ovde nemamo tu vojnu službu, da je tako nazovem, ili postoje neki rudimenti te službe, već su uspostavljeni kontakti i ja svakog trenutka očekujem pozitivne rezultate, da nam bar za ovu priliku oni omoguće to minimalno sredstava koje su potrebna, dakle, materijalna sredstva, tako ih vojsci zovu, hoće li to biti običan vojni šator ili nešto slično, da mi ispred naše ambulante u Tijabari to instaliramo, a gradski krizni štab će obezbediti dodatna finansijska sredstva za stvaranje tih drugih pozitivnih uslova. Nisu samo u pitanju grejna tela. I do sada je krizni štab nama pomagao obezbeđivanjem dodatnih sredstava za nabavku opreme koja se troši, vidite kako se troši sad u ovim okolnostima. Tako da ja već imam zakazan sastanak u gradskoj upravi za nekih sat vremena, kada ću prezentovati naše ove hitne potrebe i to će se pod hitnom postupku odobriti od strane gradske uprave.